Odmah uključite režim da vam se sagreje na 180 stepeni zato što priprema korice je brza, laka i jednostavna. 200 ml tople vode mešamo sa nekih 6 kašika kristal šećera, to je 100-110 grama. Dodajemo 3 kašike svetlog pekmeza. Ako je pekmez nešto tvrđi, onda možete i 2 kašike. I sad ćemo sve ovo promešati. Toplu vodu smo dodali kako bi nam se pekmez i šećer brže otopili. Ovde dodajemo 150 grama mekog brašna, 8 kašika i 70 grama mlevenog keksa. To vam je nekih 7 kašika otprilike. A zatim ćemo dodati i 2 kašike ulja i 1 kašičicu sode bikarbone. Lepo sad sve ovo izmešamo da nema suvih delova i da nema grudvica i kad promešamo, masa za koru nam je gotova. Uzimamo jedan dublji, malo veći pleh, dimenzija 35 x 25 cm. Možete da iskoristite i đuveč tepsiju i mažemo uljem. Posipamo zatim sa malo brašna i sada ovo brašno rastresemo. U pleh sipamo celu masu za koru, ravnomerno je rasporedimo, a zatim nosimo da se peče. U vlažnu šerpu. Jesu li vas učili da ako pokvasite šerpu, mleko vam neće zagoreti? Mene učili ceo život, ja nekad pokvasim, nekad ne pokvasim. Sipam 1 litru sojinog mleka. Možete da koristite bademovo ovseno. Za ovseno imate i recept na našem kanalu kako lako da ga dobijete. Bilo koje od ovih dozvoljenih mleka. Eto, sad sam se zapričala, nisam ostavila 2 deci. Pa da, ništa, imamo jednu čašu. Odvojimo ovako, skoro 2 deci. Ovo je sasvim dovoljno. I ovo stavljamo na vatru da provri. Sad uzmete jednu ovako veću posudu zato što ćete sve salivati sa onim vrelim mlekom i stavljamo 200 grama kristal šećera ili po ukusu, 150 grama skroba i sad ono mleko što smo bili zaboravili da ostavimo, ali smo se posle setili, i tu nekih 200 ml ovog mleka i sve mešamo. Sad uzmemo ovo vrelo mleko i prelivamo preko ove smese u šerpe. Pošto ovo sve promešamo, može da odstoji malo dok mi operemo šerpu. Oprali smo šerpu, menjamo i mesta i sada sve presipamo u šerpu. Navodno ovim postupkom neće biti grudvica kada se sve skuva, mada meni nekad umeju i ovde ostati grudvice. Nosimo na vatru da skuvamo filo. Kuvamo sve na srednjoj vatri uz povremeno mešanje. Kada fil počne lagano da se zgušnjava, onda mešajte više. Kada fil dostigne ovako neku gustinu, gasimo vatru i skidamo ga sa vatre. Čim skinemo sa vatre, ceo fil prebacujemo u drugu posudu kako bi nam se brže ohladio. Ukoliko ne žurite, možete da ostavite i u ovoj šerpi. Ovako fino poravnate, a zatim stavite preko kesu ili foliju i ostavljate da se potpuno ohladi. Kora nam se taman ispekla, vreme pečenja je 15 minuta. Sada ćemo kuvati drugi fil. U jednu manju posudu sipamo 5 kašika kristal šećera ili po ukusu, 3 kesice pudinga od vanile 120 grama. Ovde imam 1 litru soka od pomoranđe, negaziranog, i otprilike dodajemo ovde neki 150-200 ml. I sad sve to mešamo da nema grudvica. Zatim u šerpu sipamo ostatak do 1 litre soka. I sad možete i ne morate, ali ja volim da dodam koricu jedne pomoranđe kao i sok. I sad sve to nosimo na vatru da provri. Ovako kada je sok vreo, ali još nije provrio, pa pre nego što provri, zakuvavamo puding. Puding kada zakuvavate u sok,
Nije isto kao kada zakuvavate u mleko. 3 pudinga u soku imaju ovako neku gustinu, dok je u mleku mnogo gušće. Ali ovako je nama sasvim dovoljno i skidamo sa vatre. Ceo fil od pomoranđe prelivamo preko kore. Zatim nekom spatulom ili kašikom ravnomerno ovako rasporedimo. Sad preko stavljamo jedan red petit keksa. Stavljamo ga odmah ovako na vrelo da kasnije ne moramo da umačemo u neki sok. Od ove vreline keks će otpustiti. $150 grama posto keksa, sasvim vam je dovoljno. To je ovaj jedan red. Ostavljamo sad sve da se ohladi i ovaj fil. Kada nam se sve ohladilo, 200 grama omekšalog margarina mešamo sa 50 do 100 grama šećera u prahu. A zatim sve zajedno mutimo. Pošto umutimo, sklonimo, a zatim uzmemo ovaj ohlađeni krem, pa i njega malo razbijemo mikserom. Umućeni puding dodajemo iz nekoliko puta margarinu i šećeru. Kada sve ovako fino umutimo, fil nam je gotov. Za glazuru lovimo 200 grama kakao krem table, prelivamo zatim sa 3 do 4 kašike ulja i nosimo u mikrotalasnu kako bi nam se otopilo, a otapamo na srednjoj temperaturi. Otopljenu čokoladu ostavljamo da se prohladi dok mi nanesemo krem. Na petit keks nanesemo ceo krem i ravnomerno ga svuda rasporedimo. Preko krema prelivamo prohlađenu čokoladu. Pošto glazuru ravnomerno rasporedimo, prodrmaćemo kolač levo desno gore dole kako bi nam se ona lepše izravnala. Ovako pripremljen kolač nosimo u frižider da nam se dobro ohladi.